U okviru oktobarskih svečanosti Narodni muzej u Kragujevcu organizovao je izložbu radova poznatog kragujevačkog umetnika i profesora na Filološko-umetničkom fakultetu Gorana Rakića. Slike i crteži izloženi su u Umetničkoj galeriji Narodnog muzeja i Malom likovnom salonu. Istovremeno predstavljena je i monografija autora Tatjane Milosavljević pod nazivom Goran Rakić – Trag beskonačno. Narodni muzej u Kragujevcu odao je priznanje plodnom kragujevačkom umetniku Goranu Rakiću, koji je tokom 4 decenije stvaranja svoj privatni i profesionalni život vezao za rodni grad. U izboru i postavci Tatjane Milosavljević izložen je deo od brojnih Rakićevih radova. Goran Rakić je završio likovnu akademiju u Sarajevu, postdiplomske studije na Beogradskoj akademiji. Opčinjen slikarstvom Francisa Bacona, Picassa, zadivljen Michelangelom, Da Vincijem, Ticijanom, Kolanđanima, Tarnerom, napominje da svaki mladi umetnik treba da se izgrađuje po ugledu na uzore, ali da problem nastaje ili karijera počinje onog trenutka kada se odvoji od idola. Goran Rakić je započeo profesionalnu karijeru 80. godina 20. veka, period postmodernizma, nove slike, i samo on zna kako je uspeo da kroz 90. prošlog veka i već 3. deceniju 21. veka suvereno i beskompromisno gradi i vodi svoju sliku kroz sve izazove koje pred njega stavlja život i okruženje. A tek je počeo, navodi Tatjana Milosavljević u monografiji i dodaje: najnovije slike i crteži zaokružuju sve prethodno što je stvorio Goran Rakić. Posle mnogo godina vraća se kolažu, uvodi intenzivnu, višeznačnu plavu boju, mnogo bele. Umetnički put dug 40 godina aktivnog umetničkog stvaralačkog rada, pedagoškog, iskustva u vođenju međunarodnih kolonija, osnivanja galerijskih prostora, dolazili su kao zalog sopstvene umetničke reputacije. Kroz postavku nas vodi autor lično. Imamo ovog plesača ovde. Plesač je više vezan za jedan period onog buma, plesa, matinea, igranki i tako dalje. Ovde imamo jednu sliku Willkommen Hani Goldhart. To je jedna naša nemačka koleginica koja je kod nas gostovala, a i mi smo išli kod nje u Nemačku. I evo, ova slika je posvećena njoj. Willkommen Hani Goldhart, to je sećanje na to naše druženje, na to zajedničko slikanje, i eto, to je jedna mala uspomena. Ja sam ga namerno uradio od sve ove slike u Brutartu, zato što je, eto, osetio sam jednu veliku potrebu. Ove dve slike, one imaju jedno takođe i simbolično značenje. Donja slika se zove Zastava, a gornja slika je posvećena, kad sam gledao Partenon, kad sam gledao frizove, pa imali ste jako oštećene frizove gde se gotovo ne vidi, toliko su oštećeni da se ne vidi šta je u stvari, kakva je tu predstava. I ja sam tu pokušao u stvari da na jedan svoj način oblikujem i dam jedan friz koji će u stvari podsjećati na to putovanje u Grčku. Blizanci su u suštini podsjećani na jednog pokojnog prijatelja Zorana Petrovića, koji je napisao jedan sjajan roman. Roman se zove Kamen blizanac i treba ga pročitati. To je jedna vrhunska knjiga, vrhunski roman. Mislim da je za nju dobio, da je maltene trebao da dobije nagradu Ninovu, ali je dobio nagradu našeg velikog pisca Miloš Crnanski. E, to je žipa.
To je Žipa. Znači, to je Žipa. To je Žipa koji je stalno hteo da, pošto sam bio dečačić onako s kratkim, širokim pantalonama, jako mršav, onako. E, on je stalno jurišao na moje noge. Da me ujede ili nešto tako. Strašno sam se tad plašio. Ja ih sad pse obožavam, a njega sam se plašio. Ali on mi je ostao u uspomeni. Čak sam mu se imena sećam. Ja za sve ove godine mog rada, u kontinuitetu koji sam imao, nisam prekidao od akademije do sada, uvek sam imao, da kažem, ne samo Kragujevčane, nego i druge koji su pratili neki moj rad. Ne samo u Kragujevcu, nego i u Beogradu, i u Novom Sadu, i u Nišu, i svuda. Ja sam jedan od retkih umetnika koga stručna javnost poznaje Ivan Kragujevca. To je zahvaljujući nekadašnjoj velikoj izlagačkoj delatnosti. Ja sad godišnje izložim jednu izložbu samostalno, ali kad sam bio mlađi izlagao sam po dve i tri izložbe samostalne i to ostavlja neki trag. Neko vas zapamti i počinje da prati ono što vi radite. Tako da zahvaljujući tome i zahvaljujući mojim dragim Kragujevčanima, koji me nikad ne zaboravljaju, uvek mi daju podršku neku, u tom smislu da dolaze na moju izložbu. Mada ja kažem, nisam ovde imao toliko izložbi koliko sam imao na strani izložbi, ali evo, ova izložba je bila jako posećena, naročito dole u malom salonu. Ja se nikad nisam vezivao za jedan ciklus. Ja kad uhvatim sebe, da počinjem da kopiram sam sebe, ja automatski prestajem, jer to je smrt za umetnost. I počinjem nešto novo da radim. Ima nekad napravim jednu pauzu, to je ta kreativna pauza, kad punite baterije, kad novu energiju skupljate i onda krećem u nov rad. Tanja je uložila ogroman trud da ovo napravi. Prvo je napravila odabir radova, napravila postavku, napisala knjigu, napravila odabir fotografija. Fotografije radio Cile Mihajlović. Pa, moram da vam kažem da sam, ja sam to još u osnovnoj školi, ali je Miluti Todorović. Bila mi je nastavnica Julka, koja je bila izvanredan pedagog, sjajan pedagog, bila je akvarelista, odličan. S obzirom da ja nisam donosio moj pribor, nego sam radio svim u odeljenju. Ona je meni jedino dozvoljavala da ne radim onako tematski. Znate kako ide u školi? E, deco, danas ćemo da radimo nešto vezano za 21. oktobar ili za neki praznik ili za nešto, onda često se radile teme iz NOB-a i tako dalje i tako dalje. Jedino je meni dozvoljavala u stvari da budem slobodan i da ja radim šta hoću. I ja sam tad radio čak i klasične figurine grčke umetnosti, recimo Afrodite, gde su deca uvek kad vide Afroditu nagu, uvek smo onako smejali se, što bi bilo onako i meni smešno, ali nikad nisam odustao od toga. Na kraju krajeva, kad sam bio već osmi razred, ja sam pravio neke crteže, izašao sam napolje, to je bilo zanimljiv deo grada sa onim još uvek starim kućama. I ja sam tu radio crteže olovkom, dosta su podsjećale na Ljubu Ivanovića, recimo. Te crteže sam poklonio maminoj prijateljici koje su se svidele, kasnije sam joj rekao, ajde daću ti šta god hoćeš, samo mi vrati te crteže. Da li je bilo teško u to doba ili je zapravo tada se Jugoslavija tadašnja, da tako kažemo, sve više uvećavala, ojačavala ekonomski? Da li je bilo teško ili lako
studirati umetničku akademiju? Ne. Imali smo jedan veliki, ogroman prostor. Ja recimo u Sarajevu, kad sam polagao prijemni, ja ne mogu da vas lažem koliko je bilo, ja mislim između 300 i 500 ljudi iz cele Jugoslavije. Od Slovenije do Makedonije. Tu uopšte nije bilo nikakvog problema ko ste, šta ste, odakle ste, iz koje ste nacije, koje ste vere. To nije bilo nikada, nikada, nijednog problema, čak i za vreme studija. Bili smo svi zajedno ovako kompaktni, družili se, na akademiji smo sami spremali ručak, kuvali kafu, ponekad malo i pili i uđemo ujutru na akademiju, u 9 nam počinje i traje do 7 uveče dok je večernji akt. Večernji akt od 5 do 7. Nekih profesora seca bili su jako strogi, recimo Nada Pivac koja mi predavala večernji akt, ona je bila baš onako oštra ko žilet u kritikama i tome svemu. Ali je bila usamljena žena, nije bila udata, nije imala porodicu i tad sam bio, čini mi se, 4. godina, otišli smo u bolnicu da je posetimo i ona je bila, toliko je bilo drago što smo mi došli, da malte ne je zaplakala od sreće. Tako uvek usamljeni ljudi. Bila je divna osoba. Uopšte ta akademija je imala divne profesore. Ne samo oni koji su tu radili, nego i oni koji su tu gostovali. E, onda sam otišao, vratio se kući i polagao sam neki državni ispit. Tu su me uhvatili onako na brzinu, nisam na vreme, pa je direktor tad, pokojni Cvetković, nedavno je umro. To mi je žao, jer bio je izvanredna ličnost. Brzo telefonirao fakultetu i rekao, možete da se prijavite još danas, od sutra počinju ti ispiti. I oni su na ispitu, imao sam predavanje, ono gde sam ja, impresionizam, postimpresionizam, tu sam bio tata mata, mislim. Još sam dobio neko odeljenje crno, koleginica kaže, au, dobila sam najgore, najnemirnije odeljenje. Oni su, oni su svo vreme čutali dok sam ja predavao, muva se nije čula. A onda kad sam završio to predavanje, i pitao ih, imaju nešto da me pitaju, uvek ostavite onih 10 minuta za pitanja, potpitanja i tako dalje, on se prolomio aplauz jedan. I profesori koji su bili na ispitu pitali su me, a kakve su vam slike? Tad su počele one galerije da se otvaraju po Beogradu, tad je to počelo, privatne i tako dalje. Ja sam ponao neke fotografije da obiđem galerije da ponudim, hteo sam neku izložbu napravim. I pitaju me profesora, kako slikate? Pa ako ponosam fotografije za to i to, a kaže, ali možete vi to nama sutra donesete, jer imao sam još jedan ispit prava u školstvu. I ja donesem to i Moman Tonović je tad bio dekan, on je to pogledao, izašao i rekao je, evo ja vas pozivam da konkurišete na postdiplomski, ništa vam ne obećavam, ne znamo ko će sve da konkuriše, 6 radova donesite. I naravno tako sam bio primljen nenadno na postdiplomske studije na Beogradskoj akademiji likovnoj. Ponovo moram da vas vratim u Sarajevo, zato što Sarajevo je bilo i multijatičko, kultura je bila, to je bila lepeza. To je zlatno doba Sarajeva kad sam ja bio. Zlatno doba Sarajeva za mladog umetnika, koga ste, na koga ste sve nailazili, od koga ste mogli da prikupite? Pa znate šta, mi smo manje više, imali smo sjajne profesore. Mislim, čak neki profesori su nekima malo i pomagali novčano i tako dalje i tako dalje. Tu je oni koji nisu bili Sarajlije, svi oni koji su bili sa strane, to je bila neka vrsta, onako, neću kažem sirotinje, ali bila neka vrsta nemaštine. Kad dobijete novac, prvo morate kupite materijale, da kupite, da platite stan, da kupite materijale i onda šta vam ostane, to raspodelite na hranu preko celog meseca. Tako da, kad se setite tog perioda, bez obzira na sve neke takve vrste muka koje ste imali, meni sad to dođe neka vrsta radosti kad se sećam tog perioda. Da li zato što sam bio mlad,
pa nisam to osjećao kao veliku tegobu, i zato što su ljudi bili divni. Verite mi, ja nikad nisam za te 4 godine da me neko poprko pogledao, jedan put su me samo pitali. Koje dolazi od velikih imena tada? Dolazile su sva velika imena. Dolazile su sva imena sa Ljubljanske, Zagrebačke i Beogradske akademije. To su bili gostujući profesori i imali smo svoje stalne profesore koji su tu bili zaposleni i radili. Naravno, modele smo imali, tu ima anegdota puno sa modelima. Imali smo Voju jednog, on je bio onako jedan brkati, visok čovek, volao mnogo da pije, i onda je došao mrtvosan, nije mogao da stane, i onda ga profesorica Nada gleda i kaže: "Vojo, jel možeš da radiš?" "Mogu, profesorice." Pa kaže: "Kako ćemo sad?" A neko dobaci: "Vojo, skoči pa kako padneš." A imali smo jednu kolegu koji nam je stalno pravio ručkove sa pečurkama. Bio je dobar poznavalac pečurke. I onda smo imali često, smo i pasulj kuvali, to nisu nas dirali. Samo smo morali da vodimo računa da nešto ne upropastimo. Znate. Čak su i one studente koji na završnih godina ostavljali i posle 7 tih sati dostaju u klasama da rade. Ma mislim, bilo je fantastično, nezaboravno. To zlatno doba Sarajeva je bilo zlatno i za muziku i za film. Tad je, ja kad sam studirao, tad je bila olimpijada. Imali smo malo duži zimski raspust. Te godine. To je tad. To je bio događaj i doživljaj za sve. Pa, znate šta, to je, Nemci su uzeli našu akademiju, ne znam koliko su platili oni to, ali su dali gomilu boja. To ja ne znam koliko boja. Naravno, prvo su profesori uzeli za sebe, a onda sve što je ostalo, to su podelili nama ili su nešto prodavali. Ali mnogo je bilo toga. To je 1000 boja bilo. I da li ste u tom periodu, pre nego što ćete otići na postdiplomske ka Beogradu i vratiti se ka Srbiji, da li su tada studenti imali priliku da nešto, da tako kažemo, sa strane izuče, iscrtaju, zarade, naprave neki portret, da vas neko nešto... Znate kako je onda bilo vreme? To je još uvek bilo vreme kad niste morali da odlazite iz svog grada. Zašto? Recimo da sam znao da će ovo sve da se izdogađa što nam se izdogađalo. Ja ne bih se vraćao u Kragujevac, ne bih ostao ni u Sarajevu. Verovatno bih se preselio u Novi Sad ili Beograd. To je bilo vreme kada su ljudi kupovali slike, crteže, grafike, akvarele, nisu hteli da nose za poklone šerpe, lonci i one gluposti, znate, nego su nosili radove. I tada smo svi lepo, ne samo izlagali po celoj tadašnjoj Jugoslaviji, nego smo i prodavali svoje radove. Tako da nikom nije padalo na pamet da će da nam se dogodi ono sa Slobodanom Miloševićem, pa oni odvratni ratovi, pa sve ovo što se događa i sad. Tako da, mislim, to je bilo stvarno jedno divno vreme. Ako budu slušali ovi mladi, kao što je moja ćerka, recimo moja ćerka pitala mene jedan put: "A ko je Tito?" Nemaju pojma. Nemaju pojma šta se događa. A bili smo tako, kao ona čuvena, da Bog da imao, pa nemao. E da, upravo to. I evo nekako da se opet malo posvetimo i pedagoškom radu. Predavali ste u ekonomskoj školi. Ja sam predavao u ekonomskoj. Predavao sam i u osnovnim školama Dragiša Luković. Predavao sam u ekonomskoj. Predavao sam u osnivanju druga Kragujevačka gimnazija. Ona je bila 2 godine u ekonomskoj školi. Ja sam skoro hteo da uzmem trebali mi dokumenta zbog penzije. Nažalost, oni nemaju ni jedan dokument zato što su imali neku poplavu u podrumu i ti dokumenti su svi uništeni. I sad meni 1 godina je izgubljena. Eto. Predavao sam, znači, Dragiša Luković Španac, tehnička škola, ekonomska škola. Kad sam počeo da radim, počeo sam da radim
u Gornjoj Sabanti i Dulanjima. I ja odlazim, imao sam neki 33% od ukupnog fonda časa. I ja odlazim tamo, imao sam dugu kosu ovako. I ja rekao, kako će me primiti sad direktor? Direktor je bio Mirko. I Mirko stoji, sećam se na vratima i vidi mene i ja mu kažem ko sam. I on kaže, hvala Bogu, posle Đure Jakšića da nam dođe jedan prvi školovan slikar. Jer u toj školi je nekad radio Đura Jakšić. Doduše, Đura je radio u Donjoj Sabanti, ta zgrada još uvek postoje, ali je ta škola premeštena u Gornju Sabantu. Tako da, eto, tako sam ja počeo. Ja sam počeo, u stvari, u Gornjoj Sabanti da radim kad sam završio akademiju. I u Dulanima. Nije to nikakva sramota. Ta deca su bila divna. Predivna, ta seoska deca. Mislim, sad kad se setim toga, vrlo lepa sećanja imam na njih. Šta će biti nešto sledeće čemu ćete se, evo da kažemo, posvetiti i da sebe nećete kopirati? Šta će sledeće raditi? Pa nikad ne znate unapred šta ćete sledeće raditi. Ovo je sad jedna mala kreativna pauza, zbog ove izložbe, zbog bolesti koju sam preležao, nastavit ću na papiru da radim za sada, isto kolaže, u koji ću period da uđem, da li ću da se sećam ili ću da radim nešto što se događa preda mnom. Koliko ću uključiti svojih emocije, svoje energije, to je vrlo važno. Emocija i energija čine sliku dobrom slikom. Ako toga nema, onda ništa ne vredi. Tako da ne znam sad, još uvek ne znam. Ono što se događa, to je da nikad ne znate šta ćete, kako ćete krenete. Ja kad krenem i u ovo da slikam, ja nikad ne znam unapred baš kako će to da izgleda. Imam neki dobar osjećaj. I onda kad krenem na to platno, onda počinje slika da se rađa. Mnogo sam slika i preslikao. Trebalo mi da slikam, nisam imao platna, pa sam preslikao. Moj pokojni drug Šarenac me stalno grdio zbog toga. Stalno me grdio zbog toga. Jer mnoge dobre slike sam preslikao, isto. Da bi nešto radio, da bi radio nešto novo. To vam je to. To nam je to. Hvala vam što ste nas proveli kroz vašu postavku. Evo ovde, ako je ostala još neka slika, da dođemo do nje, da vidimo. Da, ovim nismo ništa govorili. Na početku... Ova slika je posvećena radničkoj klasi. Radničkoj klasi, štafeta. Slika se zove štafeta za radničku klasu. Da. Znači, vi imate isto... Nemojte zaboravite, ja pre nego što sam otišao na akademiju, ja sam jednu godinu i po dana morao da radim i radio sam u Zastavi. Tako da sam upoznao i taj svet. To nije sramota, ali tako? A Abraham Lincoln, veliki američki predsednik, je bio drvosečan. Znači, prebogato iskustvo čak i iz industrije. Da, znači, oni su nešto sasvim drugo. Ti ljudi koji su radili u Zastavi su nešto sasvim drugo. To je jedna hijerarhija... Sistem. Sistemska. Ne želim nikog da uvredim kada bih rekao prave reči, ali duboko žalim što su oni nestali sa scene, što ih nema, što se bore ovako bezuspešno. I ova slika je u stvari štafeta za radničku klasu. Štafeta. Ne za predsednika države, nego za radničku klasu. I pored nje... Verovatno. Pored nje su mladenci. To je mala slika duhovita, onako. Ne znam zašto sam ju radio na taj način. Hteo sam da postignem tu emociju i taj izraz. Taj izraz se postiže tako tom vrstom deformacija koju sam ja dao na njoj. I vrlo je ovako upečatljiva. Da, kolorit je upečatljiv na svakoj. Ono što mogu da kažem, to je da vam se zahvalim u ime gledalaca televizije Kragujevac, jer smo prošli kroz celu postavku i oni koji su stigli da je vide i oni koji nisu, evo autor je, da tako kažemo, svaku sliku analizirao, objasnio.
otkrio. Dobro, hvala i vama što ste mi posvetili toliko pažnje i nadam se da će emisija da vam bude uspešna i gledana.